Hej, prijatelji, zdravo i dobrodošli nazad u Moj Kraft, Tvoj Kraft. I hajde da se smirimo malo ovdje i mislim, komp da se smiri. I hajmo mi sada nešto izuzetno da napravimo. Šta vi kažete? Hajmo mi sad da završimo ovaj drugi deo ovdje. Ovo staklo, dobio sam dosta komplimenta. Sad bi mi trebali da završimo sa glinom, ali napravit ću prvo staklo, da vidim da li mi imamo ovdje gore staklo. I verovatno ovo sa benzinom sam vam već pokazao. Ali džabe, treba nam još glina, a završit ćemo mi to, jedno i drugo sam teo reći u stvari. A staklo, evo ga staklo i zato PC tuc, ja to volim da složim, tako da znam gdje mi, ali ipak su to velike projekte što ja volim da radim ovdje. Mislim, pazite ovu konstrukciju koju sam ja napravio ovdje, ovo uopšte nije lagano, mislim, nije ono da lago je, nego nije lagano. I ovdje morat ću još jednom da slomim to, jedan deo, tako da izgleda malo lepše. I ovdje u sredinu ćemo mi staviti stepenice. Aaaa, počela je noć, lepa, lepa noć. Pazite kako je duboko. Pazite se, nemoj da padate. Nemoj da me brukate. Znači, jedan u dole samo ko... Ne, to! Pajo, jel si... E, Pajo, popio si danas nešto, a? Mrš više da te ne vidim na poslu ovako pijan. Beži da te ne vidim, me brukaš ovdje. Treba mi još da padneš ili šta? Hoćeš li da padneš ti ovdje? Da se rne da mi padneš kamenje. Kamenko. Kamenko. A, ima, da li ima sladoled kamenko? Nešto? A, ledenko, kako se zvaš onaj sladoled? A, znam da ima neki sladoled tako. Kamenko se zvaš, ja mislim. Znači, ovo je... U redu. Ne. Ne, ne. Moramo dva reda, znači ovako. Ići ćemo prvo... Da, ovim redom, pa onda ovako, pa ovako, tako da imamo tu konstrukciju, vidite, tako da nam to ostaje, to je malo paradoksna konstrukcija. Jao, muvo, ne, evo kramp, šta ćemo sada, ništa, ićemo po krampa na brzaka, ali uglavnom znate šta mi ovdje hradimo. Hradimo, hradimo kao crnci, Geronimo! Jao, ja sam danas raspoložen, jako još nisam završen u sesiju, ja mislim jesam završio, ali, mislim ja jesam završio, ali problem je da nisam spavao, haha, nikako. I ja jednog dana imam samo da padnem, ono, više me nema, neće me imati više nikako, vidjet ćete, a od tokog spavanja, hajde ovo, ja sam već postavio ovdje nešto, pošto, eto, morao sam da, snimao sam, ali ono, blokao je, lagovalo je previše i, tako ja sam to morao da složim bez vas, ali dobro, nije toliko opasno. Ovo ćemo mi poslije, ja sam stavio ovdje zlatnu rudu. I imamo malo nešto. 25! Ej, ja sam veoma veliki majstor. Gdje nam je željezna ruda? Evo, samo 32? Ne. A ne, moguće da samo 32. Pa brate, kog smo mi skupili tamo, mora... Kako ovo ima dobro da izgleda, samo dugo trajan projekat. Šta ću ja s jednim krampom? Prijatelji, ne želim više da se stresujem, hoću da igram svoju igru. Ja se nadam da će neko gledati. Hvala vam puno ako ste bili, ako ste budete bili tu. Ako budete bili tu da gledate, ja sam zahvalan svaku vašu podršku. Mislim, znate šta? Mene uopšte ni... dobro, hajde, neću sada preteram, htio sam reći, meni uopšte ne zanima vaša podrška, meni je dosta što vi gledate, znači, mene to raduje, ono, ekstra me raduje, što vi gledate mene, znači, ja stvarno volim to kad vi mene gledate, a ono, podrška, to je ono, šta zna, neću kažem da je nešto beskorisno, naravno, ovo, samo nastavite tako kako ste počeli, stvarno ste ono, najbolji. I zašto? Gdje smo mi stigli? Ovdje negdje, jel? Ok, ništa, onda k tebe ovako. I to je konstrukcija, ono, veoma, veoma zajebana konstrukcija. Pošto, eto, moraš imati živce za to.
ne uspe uvek ono iz prve, ali je jebi ga ono, ako ne ide kako treba, ne daj se, uvek napravi dalje, uvek ćeš napraviti dalje to što voliš i znači nikad se ne daj, ako ti nešto ne uspe, uvek pokušaj ponovo, tako i u real life-u prijatelji, znači ako ti slučajno nešto ne uspe, samo nastavi, ne odustani nikako. I tako ja radim sa real life-om i sa Minecraftom. I vidjet ćete, ja sada imam negdje tu 70 parta i napravit ću još 1700 parta. Samo eto, neko da mi gleda to, a to je meni važno. To je meni važno. Ok, ja move, pa mani me, molim te, pa nema da si takva. A sad sam ovdje zajebo stvar, gdje sam ja ovdje zajebo stvar? Da, ovdje sam zajebo stvar, vidim. Vidim. Sada ovdje. I ovdje gdje ja stojim, sad ćemo propasti. Ok, sada opet ovdje, znači vidite koja je konstrukcija, znači ovo na kraju ima veoma lijepo da izgleda. Ja, znači nije to ono jednostavna konstrukcija, ovo morat, ovo sam ja izračunao ono maksimalno. Ja, veoma dugo sam ja računao ovako kako treba da ispane, znači tri ovako, uvijek tri ovako, vidite kako lijepo tu izgleda kad gledaš u gore, ne da padneš. Znači, obećam, ovo nekad neće imati kraj, ljudi, ja ću ovdje igrati u grobu. Znači, kad ja budem umirao, ja ću mom detetu kazati da mi ostaje laptop i to laptop će biti za 75 godina, te koji, hoho, boli glava. I ja, verovatno ću imati moj sin tada nekada pare. Ako ne bi bio, ako ne bude bio budale nešto lud. A, isto kao ja, kao struje. A dobro, ja od kad sam imao onaj sudar, ja sam lud, znači slomio sam i nos i obraz. A nije obraz, nego jao, nije ni bitno. I čelo sam udario i sve i svašta sam ja slomio. Slomio sam se, znači ono, slomio sam se dobro. I jebi ga, no nisam ja bio kriv, šta ćeš? Nisam ja bio kriv, prijatelj, ali opet ono, dešava se i ono, šta ćeš da ga ubiješ, da mu, šta znam, nije to, eto, ipak ono, Bog te čuvao i ništa nise desilo, još gore i ja sam zahvalan za to i ono, hajde mi da zatvorimo sad ovaj deo. Ovdje smo mi to već završili, ok, sad ću mi ovdje ovo, da ne, a ne, ovo ćemo ostaviti ovako kako je. Sad samo da zatvorim mi ovaj deo, da vidimo, znači odavde, ovako, ovaj deo moramo zatvoriti. I hajmo. Ali ipak na kraju da napravimo krovčić. E, ovako, sad ćemo ići malo laganica. Laganica, pizza. Pico, mico, izješ mi picu. Izješ mi prljave čarape koje nisam menjao. Sad ćemo još ovdje ovako. Ne, ovo ćemo razbiti. Ja, ljudi, ja se izvinjavam, nikako nisam spavao, a igram Minecraft. Znači, what the fuck. WTF, ja sad ću se iskašnjem. Evo, prosto sam malo. Okej, izvinite, ispričavam se, a malo sam morao kašljat, kokoško ti si sljedeća na redu. Okej, veoma dobro ovo ljudi izgleda, znači stvarno se ono radujem za ovu konstrukciju što sam napravio, ponosan sam, ponosan sam, ne mogu više pričati koliko mi se spava. A ovdje ja bih sada teo ostaviti rupu, znači ovako. A, ne valja. Šta ja ovdje opet maštam nešto da napravim kad ne može. Ništa, uglavnom mi to da zatvorimo sada, a posle ćemo napraviti ovaj drugi bazenčić, ovaj mislim drugi vodopad. I tako, mi smo to sad ovdje zatvorili. I hajmo, ja bih rekao sa staklom, a ne imamo, morat ćemo da uzmemo staklo sa druge strane.
I ovde ovu vodu ćemo mi zatvoriti skroz, mi ćemo je zapušiti ovu vodu. Pošto ovde voda nama ne treba, napravit ću mi okolo potok, haha, vidjet ćete kako ima to izgleda, ekstra, ekstra fantastikus. Ovo u životu niste videli, ako ste videli onda recite mi gde, hoću znati gde, glina, nije, barut, ja muva, molim te, kremen u stvari. Nemoj da me diraš, jebem ga. Pa zašto me diraš? Pa ja tebe ostavim na miru, nemoj ni ti mene da diraš. Ja sam ja čorav, gde piše staklo? Malo pre sam ga video. Evo ga, jebote. Ani ne vidim ga. Nemo mi, braćo, ništa skoro. Počeo sam braćo, isto kao ovaj iz Dead Space-a, braćo i sestre. Mnogi smo postali na malom mestu, na malom prostoru. I tako nešto. E, šinice, wow, mi sa šinicima imamo posle, napravimo čudo, vidjet ćete. I tako, znači, neću više da se pozdravim na svaki 20, 10, 15, 20 minuta, nego ono, igrat ću moju sesiju i onda ću se pozdraviti, tako da ne bude ono uvek, slušaj, malo čudo, deci, vidimo se, čao. Ako neko gleda ovako, neko bude gledao slučajno playlistu od 1000 klipa nekada za 3-4 godine, o, njemu će biti dosadno. E, samo sekund, dobro, dok ja stižem ovde gore, ja otvaram paklicu 3, 2, 1, hajde, hajde, otvori! A, jebi ga, nisam uspeo. Mada sam ja... Onaj, učeni, pušač. Ja znam kako se puši to, mislim, cigare. Ja... Ono, ponekad ja paklicu otvorim, ono, za čas posla. Jao što ja vas, deca, učim, a, ja sam stvarno budala. Oprostite, znači, nisam to ni teo. Čekaj malo, da li je to tačno ovde? Morat ću da vidim, da skontam, da bude to, znači, sinkron. Ovo je simetrično. Okej, ovo verovatno je... Tu ne, jao. Moram da razbijem staklo zbog tebe. Ništa ovako, a zašto ovde voda nema tu? Ha, ništa, hajmo ovako, mi ćemo odavde onda to sve rešavati naših problema. E, sad samo me zanima, jel imam ja negde kofu sa vodom? E, da li možemo mi staviti lavu? Pa lava bi bila žestočija, žestoka nego, voda. Mi imamo samo tamo jednu kofu sa čarobirana knjiga. E, za nama to treba jedan čarobirana ili čarobirani sto. I napravit ću ga ja posle nekada. What the fuck? Krampovi? Hej, pazite ovo. A ja radim tamo sa kamenim krampovima. Jao, pa jo, si ti idiot. Ne kažeš da imaš ovde krampove, jebote, a? Jebote, a si ti bezobrazan. Samo malo da se ja pregledam, ja odavno nisam ovde bio, kože i hrana. I verovatno ovde nije. Šta ja tražim uošte? Da, kofu tražim ili ovu kantu. A ništa, morat ćemo opet dole pošto... znate šta sam ja hteo da probam? Hteo sam da probam da ostavim samo dva stakla. Znači samo ovako jedan red. I da pustim mi vodu ovde. Ja ne bih rekao da ono procurilo. Ne bih, probat ćemo prvo sa vodom. Ako ne uspe sa vodom, e, onda ka ne uspe ni sa ovim, kako se zove, sa vatrom, sa lavom. Jer ako lava ulazi tu unutra, ono, sve ima da nam uništi. Ja, to mi naravno nećemo. I ja znam da opet previše ono pričam, ali to je meni fora u Minecraftu, jer bez pričane, ja sam provalio da ljudi su stalkeri, stalkeri, znači, mislim, ono, stalkeri u dobrim smislu, jel, ljudi vole da slušaju dok drugi pričaju. I, tako, ja ovde sad moram napraviti neku rupu. I čekajmo, daj da probam nešto, da testiram nešto, pošto sam ja nešto video ondak. A, što neće? Imamo lavicu. Da li će ovo da nam ugasi lavu? Ja to ne bih hteo. Ne, to.
Ne, uzmi, nemam lavu. He, a da li je to obsidijan ovaj? Obsidijan. Ali kako da ga ja... A, sa kamenom krampom ne mogu, jel, a, imam ja željezni kramp tamo, ne možemo. Ništa s ovim obsidijanom, ja, da li je to obsidijan? Obsidijan, a, ne znam. Jao, jebote. Šta je opet ovdje radim? A, ništa, šta smo teli? A, kofu, da, jel imamo kofu, imamo sad ništa, ajde da uzmemo vodu. I da probavam nešto, ovdje imamo, znači, taj obsidijan. Okej, okay, vodu smo... uzeli, jesmo. I sada probamo tu foru sa ovim vodopadom. Vodopad ni stepenicama. Sada mi držite fige. Stisnite mi fige ili vaše. Samo da ja ne propadam, da nije rupa, ok. I da probamo, znači ovako ne. Morat ćemo, ne morat ću ovako, znači morat ću prvo da stavim ovdje nešto. Ovako i sada ovako, pa stala, da probam test. A vidite šta je problem, znači opet procuri. I to naravno ne valja. Znači ipak moramo da napravimo staklo ovdje. Ništa, hajmo polako, ali sigurno, znači ovako, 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 ovako. Malo levo pa desno, hopa cupa. A primetio sam da kad sam, ko je ovaj, says, hello, a ne mogu sada brate, znam da sam ti obećao nešto, ali ne mogu sada, znači ne mogu da ti ispoštujem sada ovo, ali strpi se. Znači mladci, ja sam star, ti moraš da me poštuješ, ispoštuću ja i tebe naravno. Ali ipak si ti mlađi od mene i tako moraš čekati. Jebote, ne mogu da verujem da je jedan stak otišao. E pa de mi, a evo ga, jao, ne vidi se stakla, ja ono kako sam umoran. Jebote. Je, meni svaka druga treća reč ono ljudi, jebote, ja se izvinjam za to, ali ja... Šta ćeš? Takav sam ja, prijatelji. Takav sam ja, kakav sam. I ne može me menjati niko. Jao, brate, pa čekaj, malo snimam. Jel vi čujete ovako, ono, pravi trnbog od Steama? Znači, oprostite. Izvinite mi se. Zezam se. Okej, okay, samo malo, samo što nije gotovo. I tako, a baš me zanima da će neko gledati ovo posle nagradne igre, da ima još neko interes da gleda ovo. Ali obično ljudi, ovo će biti prvi balkanski kanal koji će prikazivati Minecraft svaki dan let's play. I to dok ja ne budem umirao, znači verujte mi. Ja kad budem umirao, vi ćete to znati, pošto ima da se družimo i mi i ondak, i znači, rekao sam vam da imam reći mom detetu da mi nabavi laptop. I, pazite ovo, zadnji ovaj, ništa, ovo bi trebalo biti to sada. I toliko nama mesta, mi imamo toliko mesta sada za prolaz. Ok, hajde da probam. 3, 2, 1, sad. A ne. Ok, imam ponovo. Mada mi ovdje malo ide ukrivo, ali ja... Zašto to, brate? Ne, sad opet ide okolo. Ajoj, ovo sa vodom mnogo je zajebano. Ništa, hajmo onako ovako. Ovo ćemo uništi. I sad ću mi lepo odavde. Haha. Ajoj. Ništa, onda kao moramo odavde pustiti, evo ovde. I to je ta fora. A isto koji tamo što sam pustio, ovako, jel, to je sada simetrično.
Nije, ne mogu da verujem. Nije. Ono sam jedno gore, znači ovde negde, ništa, to nije ni toliko problem. Sad je fora da mi moramo to i da zatvorimo. Tako da lepše izgleda. Čekaj sam malo, gde mi, ja ne vidim staklo, evo ga staklo. Znam prijatelj, ponekad ovo duže traje, pogotovo kad sam ono umoran, ali ljudi, volim da snimam, znači, hoću da snimam i to sve, ali jevi ga, ponekad ono duže traje, šta ćeš. Ne! What the fuck? Da li mogu nekako da zatvorim ovo sad ovdje? A zašto? Jebote, ne mogu da verem. Super.